nalazimo se na ovoj parceli na kojoj je zasejan kukuruz. To je Pionirov kukuruz hibrid 9300. Njega sejemo već treću godinu. Pokazao se jako dobro zbog skladištenja kući. Sve više prelazimo na manji FAO zbog same otpuštanja vlage. Zadovoljni smo ovim hibridom. Za FAO grupu 300 ima baš dobar potencijal. S obzirom na manjak padavina, kukuruz je izgleda baš dobro, u dobroj kondiciji. Za sad smo zadovoljni jako, što bi rekli, obećavajuće. Samo da nas potrefi koja kiša i trebali bi da budu vrhunski prinosi na ovoj parceli. Prethodnih godina postigli smo jako lepe rezultate sa ovim hibridom. Neki maksimum je išao čak i do 14 tona po hektaru, što je za ovu FAO grupu 300 jako dobro. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.